Posle prilike da budem deo tima predsednika Republike Aleksandra Vučića, ovo je verovatno najveća čast za mene u mom dosadašnjem mandatu, da kao ministar budem gost opštine Sopot i predsednika Milosavljevića, čoveka koji je jednu malu opštinu iz Beograda, koja je bila okrenuta pre svega poljoprivredi, potpuno transformisao i danas je to jedan mali industrijski i turistički centar. Infrastruktura koja je izgrađena u opštini Sopot je neverovatna u poslednjim decenijima. Zaista i velika mi je čast i zadovoljstvo da imam priliku i da kao ministar razgovaram u ovom trenutku sa predsednikom opštine. Mi u okviru našeg projekta Čista Srbija planiramo velike infrastrukturalne investicije, pre svega u komunalnu infrastrukturu u opštinu Sopot. Tu je 220 km kanalizacione infrastrukture i 3 postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda. Mi smo vodili računa da budemo racionalni. Nismo želeli da se rasipamo narodnim parama, ali nismo želeli ni da ograničavamo razvoj opština koje su već napravile velike rezultate. Svi smo svedoci koliko je opština Sopot postala značajna za ceo Beograd, koliko ljudi tokom leta se izmešta i iseljava ovde i želimo da taj razvoj podržimo i da nastavimo investicije u tom pravcu. Takođe, rezimirali smo dosadašnje investicije u infrastrukturu, zaključili smo da moramo neke puteve da obnovimo, pre svega ovaj deo od Đurinaca do Sopota, kao i neke pružne prelaze. Tako da mislim da nas naredni period zaista očekuje dosta živa investiciona aktivnost ovde i uveren sam da ćemo zajednički angažmanom, predsedniče, uspeti da napravimo još bolji kvalitet za sve građane opštine Sopot, a onda naravno i za sve građane Beograda koji gravitiraju ovoj opštini. Još jednom vam čestitam za sve što ste uradili u prethodnim decenijama i za mene ovo, još jednom kažem, velika čast i privilegija. Hvala.